Aj, pusti me za zdanje, mamo. Šta pusti me? Neću nja diram, brate, diram ovo, ne znam. Pa diraš me, ovim me diraš, jebote. Kako ti nije jasno da me diraš? Više nijednog momenta kako je ušla. Da mogu večeras zbog mene da te zavljam sutra radiš šta gledaš. Deca mi gledaju ovo i majka i tvoje dete, ne radi ovo, jebote. Pa nemoj da radiš. Pa ne tiče da budeš prvo, samo nastavi. Pa daj, bre. Nastavi, pa to je deca ti gledaš. Što si došla ovde, kukurac? Došla si ovde šta? Da mene vređaš, da meni jebeš materija, da ti kao budeš ono, pa ispatetiče što i to je to, je li tako? Da, zato. Ne, zašto si došla? Zbog para, šta, zašto si došla? Da, zbog para. Pa onda šta kućkaš, jebote, realiti je. Što kukaš onda? Te, skloni se od mene, čoveč. Ne, neću skloniti, spavat ću ovdje. Ne, nećeš da spavaš. Neću spavam ovdje. Dobro. Ima ću znači, ne otarim šta, da znači na ovu spavam ovdje. Ti nisi normalno, čovjek uopšte. Izvini, mogu samo da proći. Maltretiraš ove ljude koji hoće spavaju, ne razumiju se spavaju. Pa dobro, okej, radiš to. Opa, vidio. A gde je kofer odavde moj? Janjuše? Evo ti ga ovde. Ova nova mi je rekla da će ti staviti. Sad ne znam da ga dobro da se. Ma bre, šta je bre, psiho čovek. Ja te gurao, ja se vati gurao. Ja više naš kad ne znam šta da kažem. Ma, nemaš ništa da mu kažeš to. Pa, maj. To ne može da vidi moja majica, da je majke ti. Rekao mu neke stvari, objasnio mu hiljadu puta, mu skinuo pažnju, ja ne znam. Ništa. Bura se. Te si mi stavio kofer sa cipelama, znaš možda? Ko? Moj kofer. Bio na krevetu s cipelama onaj. Ja nisam pomerao ništa. Nisi? Ma ne, nema veze. Evo ga. Ajde, bacaj mi to, bro. Šta te boli? Pa ništa. Šta radi? Šta mi boli kuro? Pa naravno, to. Ajde mi za ove produkcije. Potpuno se slažem, upravo si. Baš mi boli kuro šta radiš. Možeš da mi pozoveš Ivanu? Što ti samo imao? Molim. Pa ne, bre, super. Pa molim te da odeš samo. Reality, igramo reality. Hoću da mi kupiš, hoću da mi kupiš. Možda mi pozoveš, hoću da idem gore kod Ivane. Ana? Ana? Ne bi bilo šta, ako treba, ako nekako pomogao ti pomognem, to sam. Ma, znam, bre. Nije da se mešam u vaše svađe i to, to mene zanima, nego ako ti ovako treba nešto i to, šta god ti treba to. Hvala ti. Šta? Ne, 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 ne